Sa nama je danas gospodin dr. Dragan Petrović, predsjednik udruženja, odnosno pokreta Svesrpskog ujedinjenja i tim povodom samo ukratko znam da ste imali ovih dana jedan sabor, je li tako? Sastanak. Imali smo upravni odbor. Upravni odbor. Šta je donešeno, koji su zaključci donešeni, spremate li se za izbore i kako vidite sebe, odnosno ulogu vašeg pokreta danas na političkoj sceni Srbije? Pa evo, ukratko, on je formiran pre nešto više od godinu i po dana i mi smo imali taj peh kako smo formirani, uleteli smo vrlo brzo, par meseci posle toga, u ovoj vareno stanje, korona i sve ostalo. Međutim, to vremena što je bilo da smo uopšte mogli da se okupljamo i da bude u prostoriji, ne znam, dozvoljeno da uopšte možemo da imamo istina neki suženi broj. To je bilo od kraja maja do kraja oktobra 2020. i tada smo formirali 12 opštinskih odbora, Bačku Palanku, Niški, 3 odbora u gradu Niškoj i Južnoj Srbiji preostale. Onda ponovo nas je uhvatila ta ograničenja i onda smo nastavili nešto tokom ove godine. Imali smo pre 15 dana, dakle imali smo ovaj sredinom, krajem oko 20. augusta, jedan skup svih važnijih opštinskih odbora sa Juga Srbije u Žitorađi, gde je bilo 50 naših aktivista i shodno tome održali smo upravni odbor prvi od maja meseca. Upravni odbor je najviše telo iz čitave Srbije i doneli smo neke kadrovske promene, primljene su u predsjedništvo šef gradskog odbora Niša, advokat Jovan Šutović, magistar Dragoš Vučković iz Beograda, ekonomista, je primljen u predsjedništvo, mlada doktorka fizičke hemije Violeta Nikolić je primljena u savet za nauku. Dakle, ti saveti, verovatno znaju naši gledalci, imate organizaciju po vertikali, to su dakle opštinski odbori, mi nemamo mesne odbore, to možda 2-3 stranke u Srbiji danas imaju mesne odbore. Mesni odbori su na nivou mesne zajednice na opštinama, mi imamo opštinske odbore i to ne sve, nemamo svih 200 i nešto, sa Kosovo i Metohijom 250, ali ovaj u principu, dakle, čine opštinski odbori i onda ako ima gradski ili regionalni odbor i na kraju imate glavni odbor, ali glavni odbor imaju samo političke stranke, pošto smo mi politički pokret, mi imamo upravni odbor i upravni odbor je najviše telo, pored toga postoji izvršni odbor, to je po vertikali, po horizontali su ovi saveti, stručni saveti, znači za ekonomiju, za pravo, za politička pitanja, za kompjutere ili informatiku, za medije, za informisanje, za zdravstvo i da ne nabrajam dalje. I oni postoje i na nivou opštinskih odbora, hipotetički koji ima mesne odbore, ali to je za Srbiju viša matematika. To su možda imali SPS i nešto malo imaju naprednjaci, ali ne verujem da imaju na nivou mesnih odbora. Mislim da je ona velika, stara Srpska radikalna stranka imala dosta od toga. Vrlo malo toga je imala Demokratska stranka, a Demokratska stranka Srbije beznačajna, možda 10% ovoga da je imala uopšte. I to se svi okupe na opštinskom odboru, ako uopšte imaju opštinski odbor. A kamovi te ćelije dole, savetini i tako dalje. Tako da mi imamo, i to su uglavnom stručnjaci. I ako to funkcioniše, vi onda preko saveta imate stručnjake u svojoj oblasti koje ne uznemiravaju rukovodioci opštinskih odbora, regionalnih odbora i centrala, već deluju samostalno, što je veoma važno. Takve stvari sada ne bih objašnjavao, tako da mi imamo paralelno savete u koji su stručnjaci koji deluju sami za sebe, oni sami procene ko je najbolji među njima, ekonomista ili pravnik, i onda se oni formiraju tu, uopšte bez uticaja našeg, a onda kao takvi su inkorporirani u viša tela i to se spaja sve gore. Tako da mi smo imali upravni odbor koji je najviše telo, doneli smo i poverenika. Poverenik je preteča opštinskog odbora. Dakle, poverenik je čovek od ugleda koji na nekoj opštini, konkretno mi smo sada formirali poverenika za Kragujevac, to je diplomirani ekonomista Branislav Palibrg, koji u manjoj meri ima i ovaj objekat u Beogradu, ali više živi u Kragujevcu. I sad on će pokušati da nekoliko ljudi koje zna u Kragujevcu, razgovara se njima, da im naše programe, materijale, znaju neko
tako i kod nas iz vodstva, iz tih medija, i onda ako se opredele, potpišu pristupnice i onda stvore jedno jezgro, onda neko dođe iz centrale, neko kao neka ekipa, razgovara sa njima i pripremi se teren za osnivanje opštinskog odbora. Tad se pozovu svi članovi i svi znatiželjni u neku salu, da li je to mesna zajednica, da li je to restoran, da li je to zgrada kulture ili tako dalje, već šta imate. I tu dođe rukovodstvo iz centrale, isprovede se na mala svečanost, predsednik ili zamenik predsednika, ko već može, dođe, govori o situaciji uopšte, onda se sprovede pokreta, onda se sprovede izbori, izabere se, verovatno je sve to pripremljeno, ko će da bude predsednik, odnosno poverenik je zapravo postane predsednik i ostala tela, ne znam, potpredsednik, blagajnik, sekretar, članovi opštinskog odbora, i opštinski odbor je tu stao na noge. Sledeći potez je kad on krene, onda mu mi kupimo iz centrale pečat i pošaljamo, i onda je on jedno malo pravno lice na toj teritoriji. Ja sam ovo malo objasnio da vidite koliko je to mukotrpan i ozbiljan posao, i zato sam ja nekada se kiselo nasmejao kad su me pitali, neću da imenujem, za neke pokrete. Znate šta, ovo je pokret. Ma koliko on mali bio, on sve to ima, kao što Čukarički ima svu svoju uređenost, kao i Crvena zvezda, samo što je malo. Dakle, mi imamo sve što je Srpska napredna stranka, samo što je to malo kvantitativno, nemamo sredstava, nemamo toliko, ali postojimo. Ali postoje ljudi koji se izdaju da imaju pokrete, niti je to da bi se pokret, treba se registrira, se organizuje skupština, sva tela da postoje, mora da postoji statut, program, da to ide u državu, u proveru, i onda dobijete odobrenje da delujete, morate dati određena finansijska sredstva. Dakle, mi imamo, zaista moram da kažem, i kao čovjek politikolog koji je završio političke nauke, politikološki odsek. Dakle, to je odsek koji se bavi unutrašnjom politikom i političkim sistemom. A magistrirao sam spoljnu politiku sada, da. Dakle, mi imamo zaista u Srbiji, to moram da kažem, regulisano zakonski sve što je za jedan pluralistički sistem. Druga je stvar, sad to možda nije tema, pa ću da nastavim još par rečenica u mom pokretu, što se neke stvari krše, birački spiskovi, sloboda medija, koja onda bez slobode i ove medija, da bude neki minimum, onda je demokratija jedna prazna ljuštura. Da ne kažemo da se mešaju neke službe, da ne kažemo da postoje zloupotrebe u praksi od ljudi iz SNS-a i nekih drugih koji vrše pritisak, brkaju državnu upravu i stranačke interese i tako dalje. Ali ako to izuzmemo zakonski i ovako kako imaju, mi i zaista od 90. godine imamo pluralistički sistem. Sad ću da kažem nekoliko rečenica, zaista bez obzira što mi imamo nekoliko stvari. Kao neki igrač u košarci, recimo, ima visinu i dobro skače, ali loše izvodi slobodna bacanja i recimo trojke. Mi imamo nekoliko intelektualaca koji sami po sebi imaju proboj u medijima. Znači, sami po sebi, profesionalno. Ali to ne znači da mi možemo, nas nekoliko, ne znam, doktor Jova Drobnjak, profesor doktor Dragan Škobalj, bio je do nedavno Jave Kračić ovde, gospodin Tomić i nekoliko ljudi su, bio je fudbaler Pecelj, ajde, on se bavio fudbalom, ali ajde, imao i ja. Znači, mi smo imali neki proboj u medije kao pojedinci. Međutim, nas vrlo retko zovu da govorimo o pokretu. Znate, ja sam bio ove godine, ne znam, čak 3 puta na RTS-u, od čega jednom u drugom dnevniku 4 sekunde sam dobio, ali teme su Ukrajina ili, ne znam, odnosi Amerike i Rusije i tako dalje. Slično je i sa drugim kolegama. Dakle, da nas neko zove da govorimo o pokretu, jako teško. Jako teško. Ali ovo nešto znači. Ljudi vas prepoznaju, pa onda lakše vam pristupaju. Međutim, najveći problem je, imamo entuzijazam ljudi, naročito na jugu Srbije. Ja bih im se zahvalio, ja sam impresioniran. Čak naši odbori na jugu Srbije prevazilaze kapacitete centrale. To je tako sticam okolnosti. Recimo, naša predsjednica Silvana u Aleksincu ima svoj restoran. Predsednik opštinskog odbora. Naš predsednik opštinskog odbora Aleksandar u Žitorađu ima 2 restorana. I onda, priznaćete, to su već preduslovi kad imate to da mogu ljudi da se okupe i da se nešto napravi i tako dalje. Jednostavno, mi imamo probleme, dakle, sa finansijskim sredstvima, imamo probleme sa medijima. Ali najveći je sa finansijskim sredstvima. Mi nemamo prostorije u Beogradu,
I onda ili izimimo ovu salu, ili dobijamo u nekim hotelima, ili vidjet ćemo države i tako dalje. I drugi problem, znate šta, vi kad poređate te kockice, pošto je ovo dobrovoljačka organizacija, sve je dobrovoljno, niko ništa ne dobija. Čak smo mi plaćali iz upravnog odbora, evo ja plaćam 50 evra mesečno, drugi su plaćali po 20. Ali oni sad zadnji mjeseci ni to ne plaćaju za elementarne troškove pokreta, a opštinski odbori se sami finansiraju. Jednostavno se suočavate sa time da ja nemam sem dobre volje i reči, ja nemam autoritet, nama se dešava da nam ljudi dolaze, evo sad je došao gospodin Palibrik iz Kragujevca, gospodin Radiša Stajić je došao sa juga Srbije. Ali recimo neki ljudi koji tu stanuju pa kažu evo ja dolazim za 20 minuta i nema ga. Da bi me razumete, to je sve dobrovoljno i kao sve u društvu, onda je ophrvano improvizacijama. A te improvizacije su, što se veliki broj ljudi bori za egzistenciju, jedva sastavlja kraj sa krajem. Mi smo plaćali tu članarinu, ostali po 20 evra, i ja nisam imao srca ni hrabrosti da postavim to pitanje ponovo, da se plaća, jer znam kako ljudi teško žive. Dakle, ne želim i to ljudi što imamo, koji daju jedan deo energije da rasterujem sa takvim zahtjevima. Jer običan čovjek, pustimo mi, ima i vlasnika restorana koji ne cvetaju previše i oni se ljudi bore za opstanak, ali ipak imaju neku egzistenciju. Ali dobar deo, ne znam kakav je vaš utisak, dobar deo ljudi koje znam, čak i koji su fakultetski obrazovani, preko toga sastavljaju kraj sa krajem. S tim da neko sastavlja malo konforniji kraj sa krajem, a neko malo posniji. Tako da, mislim, kada se sve sabere ovako organizovani, mi ne možemo da budemo ozbiljna prepreka režimu. Mislim, da budem iskren, znači, to je razlika kao otprilike Dorćol ili ne znam, u odnosu na Partizan ili ne znam, u odnosu, jer režim ima sredstva, zloupotrebe, medije, pritiske, a mi faktički nemamo skoro ništa. I sad, koliko je ovo zasićena i kontrolisana scena? Postoje pokreti na toj drugosrbijanskoj opciji, koji imaju veliki broj tih pokreta i imaju velika sredstva. Znači, nije tajna da Nikola Samardžić, recimo profesor Filozofskog fakulteta, koji je bio u LDP-u, je na jednom izvukao neke silne pare i formirao svoj pokret nedavno, a njega u tabloidu zovu čovjekom broj 1 Bebe Popović. Znači, imate na toj izdajničkoj, drugosrbijanskoj opciji prezasićenost pokreta sa ogromnim finansijskim sredstvima i mali broj ljudi žele da su izdajnici, žele da budu protiv svoje zemlje. Zašto kažem izdajnici? Zato što je taj ekonomsko-socijalni model toliko loš da nema drugih izdaja. On je sav dovoljan da mi sahranimo naše niže slojeve. A na ovom delu, gde je patriotska opcija, tu ima vrlo malo pokreta, vrlo malo, tu ima samo nekoliko, ali možemo posle o tome pričati, ali mi smo svi siromašni, ne mislim individualno, ja sam čovjek, da, ali... Kako se boriti, evo, odlično pitanje je kad kažete da svi smo siromašni, što je vrlo interesantno da u zemlji koja je ekonomski tigar, evropski, a boga mi i svetski, imamo toliko siromašnih ljudi i ljudi koji kubore, zaista kubore i koji su daleko od one famozne prosečne plate koja je sad već oko 60.000, a mislim, kad se okrenete oko sebe, ljudi radi za 35-40 i to. Tako da, kako se boriti protiv toga? Imamo li neku šansu da jednostavno da se to prevaziđe? I ako, drugo pitanje je, da li je moguće recimo praviti neke, kako kažem, da se udružuje više pokreta? To. Vi ste sve rekli, postavili ste dva ključna pitanja. Ja bih preporučio, evo, znači, imamo potpuno pogrešan ekonomsko-socijalni model. Ovo da kažemo, ovih dana je ušlo u štampu i treba da izađe knjiga koju finansira Ministarstvo nauke, Srbija u savremenim geoekonomskim procesima. Autori su Slobodan Komazec, redovan profesor univerziteta, dr. Bojan Dimitrijević, ekonomista, pošto postoji isto imeni istoričar. On je bivši ministar, redovan profesor univerziteta, bio je dekan fakulteta. I profesor dr. Rajko Bukvić, koji je dva puta bio kandidat za člana SANU-a, nije prošao na glasanju. I moja malenkost. I ja imam čast da sam tri vodeća, verovatno, ekonomska stvaralaca smo zajedno napisali
knjigu. Ona ima odvojena poglavlja, svako ima svoja poglavlja i mi smo došli do istih zaključaka da je neoliberalni, neomonetaristički koncept u svetu potpuno potučen, nije dao nikakve rezultate, uključujući i Srbiju. Dobar deo zemalja primenjuje hibridne varijante. Šta su to hibridne varijante? Pa to znači da su to prilagođeno domaćem ambijentu. Francuska za Francusku, Rusija za Rusiju, Kina za Kinu, dobro, već Belorusija ima nešto sasvim drugo. Imaju jedan model koji u tom ambijentu sa tim brojem stanovnika, sa njihovom kupovnom moću, sa njihovom strukturom privrede, da recimo ne ide jači primarni sektor kao u Belorusiji, ne ide jači sekundarni industrija, ne ide usluge i tako dalje, ali u tom ambijentu imaju neki sintezu između neokenzijanske doktrine. Neokenzijanska doktrina je vladala u 20. veku od 20. godina, od velike ekonomske krize, od kraja 20. znači negde je nastala početkom 30. i Keynes je spasio svet. I Keynes je dao originalnu doktrinu koja se izvlači iz sledećih najvažnijih faktora. Samo funkcionisanje ekonomije je divlji proces koji daje negativne komponente u okviru toga da su bogati još bogatiji, a siromašni još siromašniji. Kako zemlje, tako unutar tih bogatih i siromašnih zemalja i to. Znači, to je sledeća komponenta. On stvara krize periodične. Tako je, vi imate jednu veš mašinu, uzmimo primer, koju ako pustite da sama radi, dođe će i do havarije, a ispustit će boju jedan deo. Znači, morate da tu radite okolo, da ste stručni, ne možete sami da pustite. Možete da pustite sami petoro male dece da se igraju noževima. Tako da je to jedna doktrina koja je izmenila dotadašnje viđenje ekonomije. Dotadašnje viđenje ili liberalizam, čiji su očevi Adam Smith, David Ricardo, onda Mills i da ne nabrajamo, u 19. veku, kada je došlo do razvoja industrije, su tvrdili da samo da pustiš slobodnu ekonomiju, da se niko ne meša i naročito je bitna slobodna trgovina. I sada ne zamaram vaše gledalce, da se ne rasplinjujem, svaku koji uči ekonomiju zna primer portugalskog vina i engleske bune, dakle treba se specijalizirati za jednu, Englezi za bunu, Portugalci za vino, pa će oni to da menjaju. Znači, slobodna trgovina je bitna. Keynesijanska doktrina je ukazala da slobodno ekonomiju, dakle iz ova dva principa, prvo ona je nepravedna, jer će siromašni da budu još siromašniji, a drugo ona dovodi do kriza. I oto da je u koncepciji keynesijanizma izvornog, on je dobio Nobelovu nagradu, titulu Warda, on je spasio svet, i ta doktrina je primenjivana u evolutivnom smislu, znači ona je stalno dograđivana sve negde do 80. godina. I ona je dovela do toga da su se kapitalističke zemlje, da su se one primakle nekoliko koraka ka nekom socijalizmu. I tu je došlo do približavanja. Kako? Sindikati su davali velika prava zaposlenima. Zaposleni su se borili za svoja prava. Nije bilo iznurivanja ljudi. Ljudi su imali osmočasovno radno vreme i imali su određene benefite. Imali su pravo na štrajk, na organizovanje. U isto vreme postojala je socijalna država u Evropi i tako dalje. Francuska na tradiciji Jean-Jacques Rousseau, Nemačka na bazi solidarnosti, sada ne idemo. Uvođenje od Reagana i Margaret Thatcher, nove koncepcije, koje je stvorio, sada da vam ne pričam njegove rodonačelnike, teoretske, ali praktično ona znači kao super hik, da vi tim sistemom otimate od siromašnih i dajete bogatim. Međutim, kako mi imamo demokratiju koja reguliše upravljanje državama, dakle, mi nemamo više monarhije, nemamo diktatore, nemamo nasledne plave krvi, mi imamo demokratiju. I sada u demokratiji postoji izborni sistem. I dok je bila keynesijanska doktrina,
Bilo je više poštenja na tim izborima. A sada, kada jedan mali broj ljudi je sve bogatiji u odnosu na čitavu planetu, to imamo već 40 godina. Kao posljedica da ti ljudi kupuju medije, ti ljudi kupuju aerodrome, železnice, brodogradilišta, rudnike, izvore vode, kupuju sindikate, kupuju političare. I demokratija je farsa. Da li razumete? Mi smo došli u jedno stanje gde mala otuđena grupa ljudi vlada SAD-om, Britanijom, drugim zemljama i da je to zapravo... I pazite, pogodio sam centar. Sve drugo što bih rekao je manje bitno. To je izvorište problema. To je izvorište svi problema i u toj našoj knjizi mi smo odvojeno, recimo imate istraživanja sva svetska koja su nesporna. Samo se o njima ne govori toliko u televiziji. Znači, imate sive laži, imate crne laži. Crna laž je da slažete, recimo, da Srbija ima, ne znam, sad nešto kažeš, to je apsolutno netačno. A crna laž bi bila da Srbija ima dobru industriju, a siva laž je zapravo istina, da smo mi jedina zemlja u Evropi koja nema industrijsku proizvodnju iz 1990. Još gore, mi nemamo ni polovinu te industrije. Ali to se nikada ne spominje. Da li razumete? Znači, jednostavno, oni farbaju stvarnost. To isto kao da imate, evo, ova torba, ne znam, ima svoje kvalitete, ima neku marku, ali recimo stara i oštećena. I ako vi samo govorite koja je ona marka, od kog je materijala, to je dobro. Ali ako zanemarujete koliko je ona stara i ako zanemarujete da ona negde je oštećena, vi zapravo prikrivate stvari. I tako je, imate divan tekst koji me iznenadio u Pečatu. Pečat je možda najsumbolumniji nedeljnik u Srbiji. Njegov glavni propust je da je za vreme gospodina Vučevića, kad je bio glavni urednik, on je inače pokretač Pečata, Pečat počeo da bude provučićevski. I tako da smo imali paradoks da časopis koji savršeno dobro piše o događajima u svetu, o odnosima tih velikih sila prema nama, ali onda kad dođe do unutrašnje situacije, onda je nešto smešno. Jer, razumete, to je znači, neke stvari se isključuju. I otkako je on otišao za glavnog urednika Večernjih novosti, onda je ova jedna gospođa preuzela, Bogdanovićka, i sad je to mnogo slobodni časopis i pojavio se jedan tekst, ja bih ga preporučio, to je Pečat, dakle, petak, onda je to 27. i 28. avgusta, mi je pamet stao prošli petak koji je mogao da bude, ako je sad čas, otprilike tu 28. 29. avgust, otprilike, ili čak 30. tu 29. i 30. avgust je, zove se petak, izašao je na tri strane tekst Slobodana Ikonića koji govori, daje odgovor na vaše pitanje, to treba uramiti. Taj tekst po svim parametrima potpuno poništava Vučićevu tvrdnju da smo bilo mi uspešno ekonomi. Znači da je, i to je neverovatno da se to probilo. Znate, pošto još uvek imate u istom broju neke, znači to ukazuje prilično slobodnu redakciju, kao neka duga, neko piše u jednom pravcu, neko sasvim negira. I to je dobro, ali mi nemamo to u drugi. Dakle, ovako, mi imamo potpuno promašen ekonomski model, to je neoliberalna koncepcija i to je kraj priče. Dakle, vi sa tom koncepcijom možete da uradite ništa. I redovno se od okupacionog aparata postave na ključna mesta glavni agenti toga. To je gospođa Brnabić, koja sada, kada je bila u Americi, se sastala sa Jeffreyem Sachsom. To je glavni ekonomski ubica, otac, pčela matica svih ekonomskih ubica sveta. I to je jedan prezren čovek. Znači, oni su napravili jedan model, znate, koji vas uništava, a oni rade drugo. Oni rade drugo za sebe. Znate, kao u onom filmu koji onaj Niković, sjajan jedan reditelj, snimao u 80-ih, kad je umro Tito, bio je ti 10 godina izvesne slobode i u kulturi i u svemu. Ja se sećam i u tom filmu je Božović, Nenad Mašangumac, šef policije u Titogradu, negde 70-ih godina se zbivaju ti događaji u tom filmu, i on šalja na dežurstva noćna policajce od najlepših žena i onda on sa njima spava i zove ih fiksnim telefonom i kaže: Vukoter, dežuraš, dežuran šefe, eno ti pivo, moja konzerva u frižideru. I ovaj kaže, a on zaključava svoju ženu. Gledali ste čak, mislim da on si imao Lepotu poroka kad stavlja povez i tako dalje. Tako da mislim, oni svoje ekonomije drže sa sasvim drugim modelom. Štampaju novac, ubrizgavaju
u teškoj industriji, u vojnu industriju i tako dalje, a zapravo nama prodaju nešto što je vatrena voda koja nas uništava. Naravno, i tamo su se preigrali, pa kada su multinacionalne kompanije koje su anacionalne i drže akcije svih sveta, onda su raselili industriju iz SAD-a, zato što je tamo postoje sindikati, standard stanovništva, kakva takva sloboda medija, i oni nisu mogli da dalje spuštaju plate, nego su preselili te fabrike u Tajland, u Bangladeš, u Srbiju, nešto malo, u Srbiju, tamo u tu prljavu industriju, gde su ekološki standardi nikakvi, jer i kod nas su slabi, i gde su male nadnice. I to je, i kod nas ljudi rade, ali zato tamo nema industrije i oni iz toga izvuče neki benefit. Tako da su se i oni preigrali, to isto nije dobro do te mere. Sad su oni ekološki čistiji, sad njihovi ljudi, takozvani beli okolatici, imate Rajica Mila, to je bio jedan sociolog, vrlo uspešan, je napisao knjigu Plavi i beli okovratnici. Plavi okovratnici su ljudi koji rade u fabrikama, a beli koji rade u uredima. I toliko je ta se oba industrija bila efikasna. Da mi sad imamo u Sjemeničkim državama i Velikoj Britaniji ne više od 15-20% ljudi koji radi u sekundarnom sektoru industriji, računajući i administraciju, a ovi svi rade u tercijarnom sektoru, dakle saobraćaj, turizam, unutrašnja trgovina, spoljna trgovina, onda imate kvartalni sektor, to je obrazovanje i tako dalje, zdravstvo, sve to je usluge, a sa druge strane prosveta, a sa druge strane industrija i poljoprivreda su drastično smanjene. U Francuskoj se daju ogromna sredstva od strane države da poljoprivrednici ostaju na selima, čak i da rade sa gubitkom, samo da tu žive, jer je Francuska velika i slabo naseljena zemlja i to je strateški interes. U ovoj zemlji kao što je Srbija, sve je to kontra. Ako pogledate recimo izlaganja profesora Ševarovića, vidjet ćete da se uništavaju, imamo fenomenalnu zemlju, jednu od najboljih na svetu u odnosu na veličinu teritorije. Imamo zaista izuzetno kvalitetno zemljište za poljoprivredu i kako se ono uništava, raubuje na najrazličitije načine, to je jedna posebna tema. Samo ću vam spomenuti da je ovaj Nedimović nesrećni koji ima sukob interesa, ima i svoju neku firmu, to vrlo jako, doneo odredbu, verovatno po nalogu, to nikome normalno ne bi moglo da padne na pamet. Znači, ono da se razumemo, jako uvaženi kolega Dragan Radović, koji je prefertan stručnjak za knjigovodstvo, jedan od naših po najboljih, razume se u sivu ekonomiju. Međutim, on daje po meni suvišan akcenat koliko se krade. Ja vas uveravam, to će vam reći i Komazec, i Dušanić, i ljudi koji ipak imaju naučni opus, jako se krade, to nije sporno i to su velike štete, ali taj model je tako katastrofovan da ne znam kako da budu sposobni ljudi, činovnici u vladi, to se ne bi supstituisalo. Dakle, insistiram na tome da iako se dosta krade, nije problem u tome. I sad neko postavi pitanje, pa dobro, a zašto primenjuju taj model? A zato što je nametnut Srbiji taj model. A zašto je nametnut? Pa da bi nas uništio. I o tome se ne diskutuje, to je zabranjena tema. I to je problem. I onda Vučić se nalazi u jednoj šizofrenoj situaciji. S jedne strane da bi vladao, znači on ovako podigne ruku u američkoj ambasadi, najviše u toj licitaciji kod nama najnenaklonjenijih sila, i oni kažu, ajde ti si podigao više ruku za izdaju zemlje od Tadića ili imaš veći kapacitet kao bivši šovinista da to radiš, i Tadić je suviše već provaljen kao za Evropsku uniju i za NATO i ne može da igra tu ulogu. I onda on sa tim ograničenjem da prihvati pogrešan model, da predaje Kosovo, pokušava u okviru toga, znate, to isto kao kad biste vi studirali i prihvatili da učite samo sat dnevno. Ali taj sat se ubijete od učenja. Prema tome, Vučić koji je žrtvovao faktički ključ stvari, prihvatanjem ovih, on pokušava na drugim ćoškićima, detaljima, da napravi neku kompenzaciju na svoj manično-neurotičan način. Manično, dakle, hiperaktivnost
nervoza, istrajavanje, pritiskanje saradnika, ali zapravo, prijatelju, ti si žrtvovao. Ti si kao onaj mitraljez koji puca jediničnom paljbom. Dakle, prihvatanjem da mi provodimo neomonetarističko, neoliberalni koncept, ako vas interes, mogu da vam kažem u dve rečenice koja je razlika između ta dva kompleksa, ovaj koncepta, inače su slični. Neomonetaristički kontroliše količinu novca u opticaju. I ta količina je vrlo mala. Kontrolom, i zato je Narodna banka fabrika smrti. Jer Govanka Tabaković je izmišljena osoba da vlada Narodnom bankom, jer ona nema ni taj stručni kapacitet. Znači, ona je žena, završila fakultet ekonomski, magistrirala, pa je u vreme kampanje doktorirala na nekom privatnom fakultetu, mislim, onom istom na kome je Toma stekao fakultet i master. Mislim da je u Kamenici u pitanju, ali nevezano od toga, ona žena zna do nekog nivoa da vodi, recimo, poslovnu banku. Ona prihvata nešto što ja vrlo dobro znam. Mislim, kako je to bilo? U vreme SNS, kad je bio u poziciji, oni su to prihvatili i to je koncept MMF-a. I njena moralna slika, i ona je još to najmanje bitna, to su najbitniji Aleksandar Vučić i u manjoj meri Toma Nikolić koji se izvukao iz ovoga. Oni su prihvatili nešto što je smrt za Srbiju. Znači, nemojte da imate iluzije, ovo je sve namešteno. Sve namešteno. Tako da kao seljaci kada u istočnoj Srbiji imaju štenad, pa par štenadi koje će biti u kući gde oni žive, gde im živi porodica, gde dolaze gosti, doje alkoholom da ostanu mala. A ova štenad koja su u polju, gde je stoka, gde je tor, gde je štala, gde je livada, gde je njiva, gde je vinograd, oni se normalno razvijaju. I mi se dojimo alkoholom, naša zemlja da ostane slaba, a pristaje određeni broj ljudi. Vi imate neverovatne ljudsko biće, može da se rastegne i ovako i ovako. To imate u definiciji antropološkoj. Vi imate recimo čoveka koji u početnom stadionu je srpski nacionalista. Uzmite te likove, ne znam, Vučić, Šormaz, ja znam Šormaz za ove. Nije, to su pričali, Vučić nije u početnom stadionu bio Evropejac. Ne, ali ima neku želju da nešto uradi obruživo. Nije želju, ono čak profesionalac. Da, ali ne verujem da je on sad želi da bude Gargamel, da bude okupator, da donosi nesreću ljudima, jer on nije... Dobro, da li može drugačije, evo, da... Kako da ne? Kako da ne? Može, evo Orban, evo Orban. Orban, Dodik. Na osnovu čega možete da poredite Mađarsku i Srbiju? Vidite, to je samo pitanje opredeljenja. Sve je pitanje opredeljenja. Naravno, mi smo limitirani svi nečim, ne možemo sada da letimo. Ali ljudi, ako se opredele za nešto, evo recimo Republika Srpska. Čekaj, dajte meni primjer iz Srbije, znači, da li mi možemo drugačije, na osnovu apsolutno. Čega tvrdite da možemo drugačije? Možemo. Znači, kad bi se... Da li je neko od naših političara u zadnjih 120 godina probao da uradi nešto drugačije? Sigurno, mi smo imali, bez obzira na sve, do Drugog svjetskog rata, ipak jednu zemlju koja je davala rezultate. Ja ću da podsjetim, recimo, evo, ja sam autor, ajde, uzeo sam, imamo mnogo drugi, ali ajde, dozem, istorije industrije Beograda i mi smo posle rušenja u Prvom svjetskom ratu, recimo, Beograd je imao stotina hiljada stanovnika, pa stotina, ma kakvi stotina, nije imao celi 100.000, nije imao celi 100.920. Da, bilo je smanjeno. Mi smo dogurali da je Beograd, sa Zemunom, dobro, uprava grada Beograda obuhvatala i Pačevo, ali recimo Beograd je imao par stotina hiljada, a sa Zemunom i Pančevom imali smo 300 industrijskih preduzeća. Ostao mi je mozak, ja sam objavio tu knjigu 2006. Mislim da je 290 ili 300 industrijskih preduzeća i to vrlo ozbiljnih je jedan deo bio. Imali smo avioindustriju, imali smo metalsku industriju, imali smo papirnu fabriku papira, bata, imali smo solidno za ono vreme, znači to je bila jedna ekspanzija. Ali smo i tada. Moje pitanje je bilo usmjereno, ne, mi možemo da budemo i nije problem, bit ćemo mi ekonomski, odnosno industrijski napredne zemlje. Ali problem je u tome što i tada,
to vreme koje spominjate, kao i danas, imate izuzetno jak uticaj stranih sila. Bio je. I imate izuzetno slab, kako da kažem, radijus u kome vladari mogu da se kreću, da budu autonomni. I ja mislim da je to, ne branim ja Vučića, daleko od toga. Ali, hoću da samo da vidimo... Pa, Srbija je imala carinski rat sa Austro-Ugarskom koja nas krivila sa svih strana i mi smo se otrgli njenog uticaja, vodili carinski rat i osvonili preko... Mi smo sa svih strana bili okruženi Austro-Ugarskom, a Austro-Ugarska je bila rumunski deo Banata. I dakle, mi smo čak tamo gde je Kladovo i sve to bila Austro-Ugarska, dakle, nije bila Rumunija. Tek tamo je, jedno malo parče bila Rumunija, dakle oni su imali Banat, su držali rumunski i okružili su nas sa svih strana, severo-istoka, severa, na zapadu je bila Bosna i Hercegovina njihova. I kako se završava ta priča? Mi smo se oslonili bili na Francusku i na Rusiju. I posle smo ušli u Antantu i kako se završio svjetski rat. Tako da, naravno, ja ne kažem da mi sad treba vodimo rat, ali ovakva jedna beskičmenjačka politika, obmanjivanje ljudi, tonjenje, ja sam rekao, samo da kažem cifre, znači mi danas imamo nešto preko 40% industrijske proizvodnje iz 89. godine. Sad će se neko da se javi u komentarima pa kaže nije tačno, imate vrlo precizne parametre, u ekonomiji je to moguće. Dakle, može se indeksirati vrednost dolara, može se uporediti. Mi i ta industrija je dobri delom u stranim rukama, jer su Železara, Smederevo, Philip Morris, francuske cementare su na teritoriji Srbije, nisu srpske. Dakle, to je jedan totalni krah. Druge zemlje, recimo, mogu vam navesti i drugu cifru. Mi imamo 18% društvenog bruto proizvoda od industrije. A recimo, Rumunija, Češka, Slovenija, to ide 35-40%, što je izrazito nezdrava struktura, unikatno slaba. Znači, to je jedna zemlja koja je bankarski sektor u stranim rukama preko 90% poslovne banke. U ostalim zemljama to se kreće od 40-60%. Tako da, ovi slabi zemlje, one jače, one i nemaju bitan upliv stranog faktora, možda 20-25%. I to nekog multinacionalnog bankarstva. Tako da, kada se sve sabere, vi kad pogledate, mi se nalazimo u jako teškoj situaciji, zemlja se depopulizira, ubacuju se strani elementi, samo čovjek da pogleda kroz prozor, ali idete, buljuci Indijaca, prosto ne možete da ih ne vidite, onda samo upotrebite mozak. Ovi se ubiše da dokažu kako se širi virus, što pretpostavimo da je tačno, ne verujem da toliko lažu. Možda je skučilo virus. Ne, da to, ali, ne, to postoji. A s druge strane, su dozvolili da naša zemlja bude stacionar za brojnu indijsku populaciju koja živi ili koja ima neki status, ne znam, privremenog boravka, ne znam, u SAD, u Kanadi, Britaniji, i onda ovde dođu da budu u karantinu. Pa koji je interes naše države za to? Pa širi se virus preko toga. A da ne govorimo da i mi vidimo da oni non stop šetaju u grupama od 10 Da, vi nemate nijednog migranta koji je zaražen koronom, nijednog indica ovde zvanično, znači, tako da... Pa, a vi verujete u to? Pa ja ne znam, sad mi otvaramo pitanje, ja samo ću da kažem, vi kad kažete da je interes, znači da... Onda se postavlja pitanje istinitosti ove same te takozvane pandemije. Ali zato kažem, ajde zanemarimo to, ali niste mi govorili na pitanje da li može drugačije u situaciji... Ma može, kako ne može, evo daću vam primere, apsolutno. Pa evo znam, ali sami ste rekli, a kratko je vreme, sami mi niste govorili na pitanje oko ujedinjenja raznih pokreta. Mi sad da nemamo... Samo jednu rečenicu da vam kažem oko stranih sila i koja je razlika. Tada, u Kraljevini Jugoslaviji, Kraljevini Srbiji, nije bilo Sjedinjenih Američkih Država u Evropi. I strani faktor, naročito zapadni, nije bio toliko antisrpski. Sjedinjene Američke Države su kao Velika Britanija na sto, koja nam je bila nenaklonjena. Tada je bio ogroman uticaj Francuske, koji nije bio negativan, pogotovo ne u celini, bilo je nekih dobri i loši stvari. Nemačka je već oscilirala i tako dalje. Tako da, Kraljevina Jugoslavija se nije suočavala sa takvim pritiskom jedne super sile kao što su Sjedinjene Američke Države. To je nešto novije karaktera. I kada su naši bankari, industrijalci, masonerija, bili pod uticajem Francuza,
to nije značilo i kapitulaciju zemlje. E, vi ste me pitali, ja sam odgovorio. Znači, to je kao kad biste rekli, pa mi sad imamo neke... Ne, vi meni niste odgovorili, to je bilo nekad u redu, to je prošlo. I to je odgovor, zašto se nije... Šta je rešenje sada? Sada je rešenje. Kako možemo da se otrgnemo, a ne vidim da možemo? Može. Uzeli ste Orbana kao primer, a pritom prenebregnuli ste činjenicu da sam taj Soroš koji je ovde najeksponiranije Mađar, da je Soni kada... Ali Orban mu pruža otpor. Orban mu pruža otpor. O Sorošu. Ali je on završio za sve vreme, od 90. godina, sve što je trebalo da se uradi na tlu Balkana i šire, Mađarska je služila kao baza. I onda se odjednom pojavio Orban i setio se, sad mi to nećemo da se držimo. Kako mi možemo da, na koji način mi možemo, pa, obzir na strani uticaj da naši vladari imaju ekonomsku nezavisnost? Vidite, čekajte, ko u Bosni, gledamo utakmicu, i 11 igrača šutira na jedan gol, 11 igrača šutira na drugi gol. Vi sad hoćete da kažete da i ovi igrači šutiraju na ovaj gol. Pa čekajte, u Bosni, u Republici Srpskoj, ovaj visoki predstavnik što donosi pogubne odluke protiv Republike Srpske, ko je protiv njega? Rusija i Kina. Ko je za njega? Amerika, nemojte, molim vas, pa imamo neke stvari na terenu. U Crnoj Gori, ko je bio protiv zakona o verskim zajednicama? Rusija, otvoreno, nešto blaže, Kina i tako dalje. Prema tome nije sad... Znači, opet se držimo opštih mesta. Ma, ne, nisu to opšte, to su vrlo konkretne stvari. Mi se rvemo oko Kosova i Metohije. Ko nam daje podršku? Rusija. Ko nas napada? Amerika. I sad, čak i da Putin nije idealan za Rusiju, mi prosto nismo u situaciji da smenjujemo Putina. Mi moramo da se ukupimo u okviru tih stvari. Nemamo... Pazite, ja sam specijalista za Rusiju, možemo i o tome da govorimo. Ima tu mnogi pitanja u Rusiji koje nisu idealna i ima mnogo pitanja u kojima ja nisam, ajde da kažem, nisam siguran da je zvanična politika Rusije u svim tačkama najprobitačnija. Od slučaja Kazahstana do slučaja Ukrajine. Ali, pošto sad to nije tema, već ovde mi, a može i to da bude neka druga tema, što se tiče pokreta, pa jedno od rešenja bi bilo da se mi udružimo. Međutim, tu nastaje dosta problema. U patriotskoj opciji je prilično pustoš, znači u odnosu na interesovanje naroda. Ima vrlo malo političkih organizacija, to su Dveri, eventualno Radulović, postoji još nekoliko koji su pod snažnim uticajem režima. To je Demokratska stranka Srbije, Zavetnici, ne znam da nabrojim ovaj pokret Miše Vacića. Onda još postoji nekoliko organizacija koje imaju neku snagu da budu spomenute. To je pokret Jovane Stojković, to je pokret Stamatovića koji opet negde manevriše, ali postoji, ajde da ga spomenemo. Onda imamo generala Delića i Šarovića, Duba, Vera, Nada, imamo naš pokret, imamo onda pokret mislim, uglavnom to je to, da li sam još nešto, pa ima od Velje Ilića, ne znam da li je nešto ostalo, to su već neki parčići, neko će spomenuti i radikale, ali ja mislim da oni ne spadaju u Šešeljeve, u neku, mada oni programski su u toj patriotskoj opciji, dakle, sve kada se sabere, tu postoje manje organizacije, sve su ovo manje organizacije, nijedna od njih nema snagu, ne izbliza kao socijalistička partija Srbije, mislim, odbore, infrastrukturu, finansijska sredstva, da ne govorimo o naprednjacima, pa mi se čak čini da par stranaka potekli iz žutog šinjela, recimo Narodna stranka Jeremića, ima sredstva i ima neku infrastrukturu, već Đilasova stranka je slabija po infrastrukturi. Ima ovaj pokret Mlađe Đorđevića na patriotskoj opciji, oslobođenje. Međutim, ne znam koliko su oni uspeli neku infrastrukturu. Oni postoje u medijima i odlikuju se dosta oštrim kritikama vlasti, a sa druge strane nemaju razvijenu infrastrukturu. Nisam primetio da teže i da okupljaju sad neke stručnjake tu. Međutim, pojavljuju se u delu medija i gospodin Đorđević je bio državni sekretar preko Demokratske stranke. Otprilike to je to. Dakle, snaga
u odborima, u masovnosti, uticaj u medijima svih ove organizacije je prilično slaba. Čini mi se da su jače od ostalih Dveri i Radulovićevi dosta je bilo. Ali sve to bez nekog udruživanja i zajedničkog dogovora, mislim da teško može. Rešenje bi bilo, ja sam govorio više puta, ali se ne ide od toga, da se daju programska načela. Znači, alternativa neoliberalizmu, hibridni model neokezijanizma i odmah 10 vrhunskih ekonomista koji bi se angažovali da to razrade. Znači, koji su bliski onko. Znači, Komazec, Dušanić i tako dalje. Onda, državni strategija oko Kosova i Metohije, povezivanje Srba, znači Crne Gore, Srbije, Republike Srpske na kulturnoj i ekonomskoj osnovi i napravi se neki dogovor i krene se. Umesto toga mi vidimo da je to sve rasparčano, da neki idu na razgovore oko izbora, neki se ignorišu. Tako da mislim da i potencijal postoji i kažem, vaš medij, eto, i ovi u ovoj mediji na internetu daju neku priliku da se čuje i ovde. Međutim, običan građanin koji prati te televizije preko kabelskih, on slabo ovo, za ovo uopšte zna. I tako Vučić može da umanjuje narod da je Vašingtonski sporazum dobar, on je katastrofa. Može da umanjuje ljude da smo mi neki ekonomski tigar, a vidi se da se sve raspada i da smo siromašni. To je to.